Svima, sa vama je Nina i Halija. Danas smo odlučili snimiti istinu iz challenge sa Larom. Ona će mi postavljati istine i izve, mislim pitat ćemo šta ću i ona će mi postavljati to. Tako da, možemo početi. Suzmi, jako. Istina ili izazov? Istina. Ok, da li si ikad nekog poljubila usta kao, na primjer, svog dečka? Da. Molim? Da. Molim? Ok, istina ili izazov? Izazov. Nazovi drugaricu i reci da si trudna. Zapisala sam. Ok. Ajde, reci. Nije fair. Moram da preskočim. Da, niko se ne javlja. Od svih koji smo zvali. Istina ili izazov? Izazov. Otpevaj refren svoje omiljene pesme glasno. Kažu mi usporite, opasna krivina, život ko motor i svaki opasna mašina. 200 na sat, u srcu je praznina, doktor kaže, ne pomaže tu brzina, tebi ljubav fali. I to je to. Samo što ti ide opet, a kažu mi usporite. Dobro. Istina ili izazov? Istina. Istina. Da li planiraš da se farbaš? Za sad ne. Ok. A ikad u životu? Da. Istina ili izazov? Izazov. Izvim. Izađi ispred kuće i razredi se da si budala. Ok. S time smo učili. Evo me. Ja sam budala! Ljudi, uradila sam. Izazov. Istina ili izazov? Istina. Koji si razred? Koji razred krećeš ove godine? 10. Koji si razred? 100. Sad ću 6. Ok. Skloni se kuco. Izvinite. Istina ili izazov? Istina ili izazov? Izazov. Da li izvinite, nazovi neki random fiksni, to jest izmisli neki fiksni video, da li će se neko javiti, izmisli neku priču. Naprimjer, 37, 6, ne smiješ da kažeš jer će oni ne... 36. Staviš ovdje da bi se čuo? Ajde, nađu. Zvoni. Zvoni. Glumi da si beba i kao, mama, izgubi nas. Ili tako nešto. Halo? Ja sam izgubljena devojčica. Ko je to? Ja. Ko je ja? A ja sam Marina. Marina? Da. Pa ne poznajem ja tako Marinu. A ja sam izgubljena devojčica. Jel? Da, ja sam došla u jednu kuću. Ima kuće. Ima male kuće. Male kuće? Da. A, I hvala vam što me slušate. Vi ste jako dobri. stvarno? Da. Odakle ti broj moj? Pa to... Tako se bak malo. To ima ona žena. Ja sam samo videla njene brojeve. A koja žena? Pa jedna baka što sam ja došla kod nje, Majica se zove. Kako se zove? Majica. Marica? Da. Ajde, hvala vam, doviđena. Stvarno dobra žena. Jako dobra. A vidi se da nije verovala. Dođi vam. A vidi, ne vidiš kome govori. Tako da, idemo. Ajde. Ok, dalje. Samo da se udaljim da moj kas doći. Dođi vas. Evo ga moj kuća. Moj kuća.
Husky. A jaski malamut, ženo. Istina ili izazov? Vinja se skoro. Ja da. Istina. Istina, voliš li gledati fail videa ili ono kao kada ljudi nešto neuspešno urade? Kao, na primjer, trče pa se sapletu ili voze skateboard pa se polomi tako ja. Ajde, shit. Hvala. Ok, istina ili izazov? Izazov. Izazov. Pozdravi me u videu. Pozdrav za Lara. Lara. Nije ni Lovely Lara. Nego Larabella 2006. Da. Oh my god, ona da padne. Ok, istina ili izazov? Ne vidiš se. Istina. Da li si ikad podvrgnula u javnosti? Ne. Nikad. Šalim si, jesam. Istina ili izazov? Da li trenutno imaš dečka? Ovo su... Izazov. Čekaj. Aha, uradiš špagu. Okej. Ok, izazov je da popiješ dve čaše vode. U roku od 30 sekundi. Ok. Otiš lepo čaše vode. Ja sam ovdje preuzela sam njen video. I evo me. Ovdje sam sipala. Ajde, u roku 30... Sačekaj, da stavim na onaj što se meri. Stvar. Ne, diraj. Čekaj, prvo ću se ovo. Ne možeš iz toga da piješ. Popit ćeš jednu čašu i onda ćeš drugu čašu. Nije fair. Ne? Eko. Čekaj, štoperica. 30. Evo, ovako. 3. Ne. 0, 3. Izvinite. 30. Evo. I kreni. 29. 27. 26. Dve pune čaše. 24. 23. 22. 21. 20. 19. Evo, stavit ću ovdje. Ajde. 15. Nisi popila. 4, 3, 2, 1. Bravo! Tačno. U stvari, -1. Ali, pola sekunde si zakasnila. Nema veze. U redu, nastavljamo. Zar ne? Istina. Molim? Ko te pitao išta? Niko te nije ništa pitao. Žele cveće, samo da znate. Ok, ovako. Istina ili izazov? Istina. Neverland ili Disneyland. Neverland to je tamo gdje Peter Pan živi, gdje ima ono sirene koji ubijaju gusari što god. Disneyland je mjesto gdje... Ništa tiho. Ne, Disneyland, znaš da što je Disneyland? Ne znaš što je Disneyland? Šalim se, Disneyland. Ok, Disneyland, ok. Izazov. Opet je ovo isto za ulicu. Samo da znaš. Što baš tako? Pa, ne znam. Ok, ajde drugi izazov. Mi ćemo se prskati. Molim! Što si to rekla? Mi ćemo se prskati.
Dobro, ako hoćete da se prskamo, lajkite ovaj video i zamojit ćemo da uradimo Ice Bucket Challenge. Ajde, reci outro. To bi bilo to za ljudi. Žila si nisam se. Pa nemam više izgleda. Nemam ništa više. Da bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, lajkujte ga, šerujte i subscribeujte se na naš kanal. Naš. Ne na naš, to je tvoj kanal. Naš. Ne. Okej. Okej. Molim vas bez hate komentara. Tvara mi... Ćao. Ćao. Ćao.